Poštovani gledalci, dobar dan. Gledate predizbornu debatu Reč na reč. Moje ime je Zoran Stanević i ja sam moderator. Danas smo u Beogradu, u sali Gradske skupštine. Debata je lokalna. Kandidati će nastojati da nas ubede da su baš oni ti koji su najbolji da vode Beograd u naredne 4 godine. Debatu Reč na reč zajednički organizuju RTS i CESID, a danas imamo podršku i OEBS-a, NDI-a i Britanske ambasade u Beogradu. Kao što je običaj, u ovom izbornom ciklusu i danas učestvuju predstavnici 7 lista. Debata ima 3 teme koje smo odabrali na osnovu istraživanja koje je sproveo CESID krajem januara. To su gradski prevoz, bezbednost i zagađenje u glavnom gradu. Format debate je sledeći. Svaki učesnik najprije iznosi u 30 sekundi svoj stav o temi, potom sledi 15-minutna rasprava gde moderator određuje ko će dobiti reč, s tim da se vodi računa da niko ne priča duže od 30 sekundi. Učesnici nastoje da im odgovori ne budu, dakle, duže od toga, vreme se meri, posle toga svi imaju po još 30 sekundi da zaključe na temu o kojoj se pričalo. Kada iscrpimo sve 3 teme, na samom kraju debate svi imaju po 1 minut da daju svoju završnu reč. Redosled nastupanja je određen žrebom i svi učesnici su se složili sa pravilima debate. U današnjoj debati učestvuju za Liberalno-demokratsku partiju Željko Žegović, za Srpsku naprednu stranku Nebojša Stefanović, za Demokratsku stranku Dragan Đilas, za Novu demokratsku stranku Boris Ranković, za Demokratsku stranku Srbije Aleksandar Popović, za Ujedinjene regione Srbije Suzana Grubješić i za Socijalističku partiju Srbije Aleksandar Antić. Pre nego što počnemo da pogledamo izvode iz istraživanja koje je, kako sam rekao, CESID proveo krajem januara. Najveći problemi za Beograđane, kada ih spontano pitate, su nezaposlenost i loš životni standard. Trećina to stavlja na prvo mesto. Slede gradski saobraćaj sa 10 i korupcija na lokalu sa 9%. Među ponuđenim problemima Beograđani su najviše prepoznali visoke račune za komunalije, ponovo korupciju, ali i zdravstvo, pse lutalice i vodovodnu mrežu. Slede parkiranje, bezbednost u gradu i obrazovanje. Što se tiče tema u kampanji, Beograđani su se najviše zainteresovali za bezbednost u školama, odnosno potrebu da se svuda uvede video nadzor i školski policajac. Čak 89% to vidi kao prioritet. 10% manje dobila je komunalna policija, odnosno verovanje Beograđana da je neefikasna. Sledi potreba da grad bude čistiji sa 77% i gradski prevoz. Zahtev da se preispita Bus Plus sistem, zašto se izjasnilo 71% anketiranih. Dakle, krećemo sa prvom temom, gradski prevoz. Može li se bolje organizovati i finansirati, gospodine Žegović, u prvih 30 sekundi? Ja mislim da se može bolje organizovati i finansirati. Gradski prevoz je žila kucavica u svakom više milionskom gradu, pa i u gradu Beogradu. Ja moram da kažem da smo danas baš u okviru kampanje prezentovali plan održivog razvoja saobraćaja, znači za narednih 10 godina od 2014. do 2024. godine, i u tom planu smo rekli način na koji želimo da organizujemo taj saobraćaj. Ono što ljudi treba da znaju, da nije samo organizacija saobraćaja, izgradnja ulica i mostova, već je to i organizacija automobilskog i javnog saobraćaja i šinskog saobraćaja. Što se tiče Srpske napredne stranke, mi smo predstavili konkretan plan. Pre svega vraćanje Bus Plus sistema u okvire grada. Smatramo da je sadašnje stanje veoma loše, pogotovo što su Beograđani prepoznali da je veoma loše, i privatna kompanija koja upravlja Bus Plusom, iako nisu svi aspekti bili loši, izazvala je loše posledice po punjenje budžeta. Mi imamo situaciju da je grad Beograd u trenutku kada je gospodin Đilas postao gradonačelnik plaćao 1 milijardu dinara subvencija, a u trenutku kada je odlazio već 7,5 milijarde. Dakle, jedan neefikasan sistem, pogotovo što je sistem Bus Plusa doveo do toga da Beograđani izgube poverenje, da kažemo, u gradsko saobraćajno preduzeće i da prestanu faktički da finansiraju kroz kupovinu karata. Jedan najveći pomak u gradu jeste ono što smo radili u gradskom saobraćaju prethodnih 5 godina. Zatekli smo gradski saobraćaj u jako lošem stanju, samo GSB je kupio preko 500 novih vozila, imali smo 2 klimatizovana vozila u Beogradu, danas imamo preko 1000, BG voz koji funkcioniše, prevozimo 488 miliona putnika godišnje, što je ogroman broj, i mislim da su Beograđani većinom zadovoljni kvalitetom koji imamo sa novim vozilom, novim autobusima, sa sistemom koji smo napravili. Mislim da tako na taj način treba da nastavimo i dalje.
jeftiniji, konforniji, sigurniji gradski prevoz za sve Beograđane, jednaki uslovi za prevoz svih korisnika ove usluge, manja karta za 10%, koja se formira prema pređenom kilometru, a ne prema tome u koliko udaljenom naselju Beograđani žive. Beograđani koji se voze od Karaburme do Novog Beograda plaćaju kartu 72 dinara, ona mora da bude jeftinija, ali i Beograđani koji se voze njihovi sugrađani od Barajeva do Obrenovca za 122 dinara, to ne mogu da plaćaju na toliki način. Svi moraju da plaćaju istu cenu karte. Gospodine Popović. Pa pre svega bolje menadžerisanje. Dakle, sadašnji menadžer koji je privremeni, koji iz Demokratske stranke Srbije uspeo da uštedi 2 milijarde i 200 miliona dinara. Bez obzira na to, gradski saobraćajno preduzeće i dalje gubitaš, treba povećavati prihode, smanjivati troškove. Kako povećati prihode realno? S jedne strane, boljom naplatom, povratkom sistema naplate, koji je odlukom Demokratske stranke Socijalističke partije Srbije, Ujedinjenih regiona i LDP-a dat Apeksu, povratku ka gradu Beogradu i GSB, sa druge strane promovisanjem kupovine dnevnih, trodnevnih drugih karata. Gospodin Grubišić. Gradski prevoz treba svi da plaćaju osim zaštićenih kategorija, to je broj jedan. Drugo, treba preispitati rad Bus Plusa, tu se slažem sa nekima koji su rekli da treba vratiti u grad, ali grad svakako mora da uloži dodatni napor da obezbedi bolji prevoz prema prigradskim opštinama, da li razumnim produžavanjem linija, da li uvođenjem noćnog saobraćaja, ali prigradske opštine treba da dobiju bolji tretman u samoj mreži saobraćaja gradskog saobraćajnog preduzeća. Gospodin Antić. Bez ikakve dileme, najveći problem grada, javni prevoz. Nama se u ovom trenutku on nalazi na izdisaju, mogu slobodno kažem na veštačkom disanju. Grad više nema mogućnosti da plaće 13 milijardi dinara godišnje za subvencije. Moramo to reorganizovati. Očigledno, sistem Bus Plus nije dao očekivane rezultate u naplati. To moramo promeniti. Neophodno je videti koliko je to realno što naši građani mogu u ovom trenutku da plate kartu i da se oko toga sa njima dogovorimo. 15 minuta za debatu, maksimalno 30 sekundi, može i manje, ko će prvi? Ono što mislim takođe da je veoma važno da ljudi znaju, dakle, mi imamo uvek način da popravimo stanje u prevozu. Na koji način? Vi danas ako se vozite jednu stanicu, ili ako se vozite tri stanice, ili ako se vozite 20 stanica, plaćate istu kartu. Znači, postoje sistemi koji su prihvaćeni svuda u svetu, koje postoje da imate različite modele naplate karata. Dakle, karata zavisnosti od broja stanica koje se vozite, zavisi od broja različitih vidova prevoza koje koristite. Da li imate jedinstvenu kartu za više različitih prevoza, od toga da imate u razvijenim zemljama, da vam je recimo za pomorski, odnosno rečni saobraćaj, tramvajski, autobuski i vozni, možete da koristite jedinstvenu kartu, a možete i da ih razdvojite. Zavisi građanin sam izračuna. I ono što samo hoću još jednu rečenicu da kažem, prigradske opštine Beograda, dakle, najviše trpe upravo zato što postoji bojazan da će neke linije koje nisu rentabilne, ljudi neće imati mogućnost prevoza. Grad mora da vodi o tome da svi jednaku šansu imaju, bez obzira na to da li su linije isplative ili ne. Ja moram da vodim računa, budete u buduće kraći mnogo. Željko, pa Suzane. Evo, pošto su svi pomenuli Bus Plus, ja hoću samo jednu stvar da kažem, da ljudi brkaju da je Bus Plus samo sistem naplate karata. To je sistem koji omogućava tehnički i tehnološko dobro upravljanje samim saobraćajem i tu potpuno treba razdvojiti tu stvar od toga ko vrši tu naplatu. Ja mislim da bi to trebalo vratiti u okviru Direkcije za javni prevoz, a što se tiče samog tehnološkog sistema, to je pokazalo da upravljanje iz jednog centra omogućava efikasniji rad i upravljanje samim vozilima gradskog saobraćaja, tako da nemate kao ranije mogućnost da neki autobusi ne budu u funkciji, odnosno u sistemu. Glavni problem je nedostatak integrisanog sistema za upravljanje saobraćajem. To se odnosi ne samo za kontrolisanje, brojanje protoka saobraćaja, za semafore, raskrsnice, sve ostalo, nego i za javni saobraćaj, jer bi uz ovaj projekat, realizacijom ovog projekta, grad mogao da uštedi popriličnu svotu novca, uštedili bismo vreme, a samim tim i poboljšali protok javnog saobraćaja, pre svega što se tiče satnice, odredišta i svega ostalog. Znači, integrisani sistem za upravljanje saobraćajem je nešto što nedostaje Beogradu. Karte moraju da se plaćaju, ali njihovu cenu razumno treba sniziti i povećati efikasnost naplate. Bez represivnih metoda, dakle, bez komunalne policije, povratak GSP-ovih kontrolora, smanjiti troškove na dva načina. Jedno je lagano uvoditi gas, uvoditi biodizel
I konačno ono što je greška, ali čak nije greška ni prethodne vlasti, nego dugoročna greška rađena u GSP-u, kupovane su stalno trolejbusi, tramvaji, autobusi različitih proizvođača. To strašno povećava troškove održavanja. Danas, što se tiče takozvanih španskih, oni su lepi, ali njihovi varedni troškovi su pola miliona evra godišnje. Lepota košta. Prema podacima kojima ja raspolažem, i u ovoj godini je došlo do daljeg pada naplate javnog prevoza. To meni najviše govori da naši ljudi nemaju novca da plate kartu. Tako da mi možemo sada da vrtimo priču kako god želimo, ali očigledno je trošak za jednu porodicu prevoza previsok. U zapadnoj Evropi on se na porodičnom nivou kreće na nekih 10% od prosečne zarade. Kod nas to zna da izađe i na 25 do 30%, i to ljudi ne mogu da plate. Moramo da nađemo razumnu cenu. Sjajno su ovo običanja da se smanji cena karte. To je stvarno, treba dosta čovjek da razmisli šta treba kaže građanima, pa tako nešto mi ponudi, pošto će to svi da odbiju. Ima jedan mali problem. Prevoz košta. Rekao je Saša Antić koliko se daje godišnje, ako se smanjuje cena karata, onda se još povećavaju subvencije. Ne postoji mogućnost da se to drugačije reši. Drago mi je, zahvaljujem se Željku što je pomenuo šta je sve sistem Bus Plusa i organizacija. Treba da sednemo da vidimo šta je isplativije, da se vrate kontrolori u Beograd, zaposleni, da to plaća GSB ili da ovim ljudima plaćamo 8% za to. Ja mislim da je ovo isplativije i da problem nije Bus Plus kao Bus Plus, nego problem što narod nema para i zato ne plaća karte i tu ulazimo u problem. Saša pa Boris. Ja sam sve samo ne demagog. Kad kažem da narod nema para, mislim da je cena karte previsoka za jednu porodicu u odnosu na njihova mesečna primanja. S druge strane, svestan sam toga da grad nema sredstava da to subvencioniše. Tako da jedino što može da bude razumna stvar je dogovor nas i Beograđana da se ta cena karte smanji, ali da više niko ne može da se vozi u javnom prevozu bez karte, jer podaci govore da više od 50% ljudi ne plaća kartu. Tako da, ajde smanjimo cenu karte, vidjet ćemo koliko, ali nema više švercovanja, ono popularne reči, i imat ćemo prihod drastično veći. Boris Paca, pa onda. Direkcija za javni prevoz, apsolutno mesto deo uprave grada Beograda koje se treba da se bavi upravljanjem javnim prevozom. Optimizacija tog sistema u kome se tačno zna šta ko radi, šta radi otpravnik, šta radi dispečer, davanje još većeg značaja GPS monitoringu dovodi do potpune optimizacije tog sistema. Ja sam ubeđen da to može dovede do pojeftinjenja cene karte. Građani više ne mogu da se dele na građane prvog, drugog ili čak trećeg reda. Moraju da budu u tarifnom sistemu u kome plaćaju kartu po kilometru koga prelaze, tehničko uređenim modernim sistemima check-in, check-out, a ne zavisno od toga u kom naselju u Beogradu žive. Dakle, opet sasvim jasno, smanjenje uz poboljšanju naplatu. Što se tiče ukupnih rashoda i prihoda, rekao sam kako mogu da se smanje rashodi, da se povećaju prihodi. Evo još jednog primera. Da GSP nije bio u minusu i po 17,5% plaćao kamate, rashodi bi bili manji. Ti rashodi su mogli da se napreli, recimo, u sniženje cene karte. Apsolutno smo, većina nas očigledno ovde, uvereni da je moguće snisti kartu i imati bolju naplatu i ukupno veći prihod. Suzana. Izvinjavam se. Pardon, ne bojiš, pa Suzana, mada je bilo drugačije. Dakle, jedan od važnih stvari koje jeste, kojima čujem da i drugi ljudi govore, to je upravo taj način, naći model kako da karte bude jeftinije, odnosno kako da se kroz ovaj sistem, na primjer, plaćanjem jedne ili dve ili tri stranice ili po kilometru, kako god hoćete, faktički da taj čovjek tu kartu plaća manje. Naravno da je nemoguće uvek obećavati šarenu lažu i reći sve je moguće smanjiti, jer to zvuči kao predizborno obećanje. Druga važna stvar je korupcija. Korupcija i u samom gradskom saobraćajnom preduzeću, korupcija u gradu, koja je kroz krađe goriva, koja je kroz nenaplaćivanje, gledanje kroz prste i različite druge modele krađe kroz rezervne delove, nenamensko trošenje ili, da kažem, nabavku različitih vrsta autobusa, faktički utiče na poskupljenje cene karte. Pa evo, nismo se dotakli teme čistoće i ispravnosti vozila, zato ja mislim da bi autobuski saobraćaj grad trebalo da razvija u bliskoj saradnji sa privatnim sektorom, jer evidentno je već sada, saradnja postoji, evidentno je da su autobusi privatnih prevoznika i čistiji i uredniji od autobusa gradskog saobraćajnog preduzeća. I mislim da u tom pravcu može mnogo više da se uradi, ali da saradnici budu jedni svetski poznati operateri, a ne firme bez ikakvog renomea. Dragan Željko. Ja se slažem da, naravno, treba veći ljudi plaća kartu. I ovo što je rekao Saša Antić je tačno, prema podacima koje postoje, skoro 50% sugrađana ne plaća kartu. Jedan deo zaista nema novca da plati, to moramo da razumemo, koji nemaju posao i teško žive. Jedan deo, kako se kaže, popolno se švercuje.
bez kontrolora, bez načina kako ograničite ulaz u vozila, nikakav dogovor neće funkcionisati. Celom svetu funkcioniše tako što ulazi na prednja vrata, pokazuje se karta, kod nas mi smo pokušali sa tim, nije uspelo. U Novom Sadu radi, kod nas ne radi. Moramo tražiti drugi način. Bojim se, samo dogovorom ćemo teško ubediti one koji ne žele da plate kartu da zaista plate. Mi smo ovde uvek suprotstavljeni između toga da postoje zahtevi korisnika za povećanjem frekvencije autobusa i broja linije, pošto se grad naravno širi, a sa druge strane imamo upravo ovaj problem da skoro 50% ljudi ne plaće karte, ali moram da kažem da je potrebno, ja mislim da je to potrebno i GSP-u i uopšte javnom prevozu, redefinisanje samih linija, mislim da to dugo nije rađeno, potrebno je uvođenje i možda drugačije tarifne politike, mislim da je potreban i ozbiljniji monitoring koji ovaj sistem koji je uveden to omogućava i naravno... Pa još jedna važna stvar, dakle, pored postojećih modela javnog prevoza treba razmišljati o novim modelima javnog prevoza, kako učiniti taj postojeći efikasni ili kako uvesti nove, kako preći na više vozila koje, da kažem, koriste jeftinije načine pogona i onda je to naravno jeftinije za grad, samim tim jeftinije za građane koji plaćaju te karte. I gradsko saobraćajno preduzeće mora da se transformiše. Javno-privatno partnerstvo koristit će više privatnih kompanija, ali naravno ne ugrožavajući one linije koje nisu profitabilne i koje privatni, da kažem, prevoznici neće koristiti intenzivno jer im donosi novac, mora da se nađe neki balans između toga. Pa kada ste me najavljivali, zaboravili ste da kažete da sam kandidat koalicije SPS PUPS i Jedinstvena Srbija, moram to da kažem zbog partnera, a kad smo kod PUPS-a i da kažem pomoći najstarijim sugrađanima, moram da kažem da smo mi u proteklom periodu imali niz mera koje tangiraju javni prevoz, poput te mere da se nama svi stariji sugrađani od 65 godina besplatno voze u javnom prevozu. I sve to košta. Mi imamo puno kategorija koje su subvencionisane. Učenici, studenti, nezaposleni, starija lica, lica sa invaliditetom, to moramo da platimo iz budžeta. Draga Naca, pa Boris. To je tačno. Mi kad smo ovaj sistem uvodili, mi smo i zone spajali i odvekli se 40 miliona dinara na mesečnom nivou. Puno ima subvencija, ali narod loše živi, mi moramo tu da pomognemo. Ono što je važno jeste kupovina novih vozila. Mi smo kupili 10 solo autobusa na gas, želili smo dalje da kupujemo na gas, tražili smo od FAP-a i Krbusa naprave zajednički autobus da kupimo. Za sad se to nije desilo, nadam se da će se u budućnosti desiti. Što se tiče španskih tramvaja, ja mislim da su oni izuzetno dobri, korisni, moderni. Vidim neke stranke kažu što niste kupili polovne. Mislim dok se naši funkcioneri voze u novim automobilima, da je malo nekorektno od Beograđana tražiti se voze u tramvajima starim desetine i desetine godine. Naravno, ali je činjenica, sad se nadovezuje ono što je gospodin Đilas rekao, da je u garantnom roku nađeno 60 nedostataka tim tramvajima i da će vanredno održavanje koštati pola miliona evra godišnje. Dakle, tih pola miliona je moglo za nešto drugo da bude plaćeno. Sadašnje stanje u GSB-u je posljedica, dakle, puno toga što se događalo u prošlosti. 2010. 1.900.000.000 dinara nije plaćeno poreza i doprinosa za radnike koji tamo rade. Dakle, i to je sada problem koji GSB ima. Problem je sada akumulisan, uključujući činjenicu da je GSP ipak prinuđen da održava i one linije koje privatnici neće, što je naravno potpuno u redu stanovišta privatnika. Kratko, Dragan, sada. A samo da kažem, slažem se da je problem neplaćeni poreze i doprinosa i čovjek koji je vodio GSB zbog toga i otišao sa tog mesta, došli su novi. Ono što je važno znate da je GSB u ovih 4 godine povećao svoju vrednost za 7 milijarda. Toliko danas on više vredi. 2015. ako poštujem zakon koji smo doneli i GSB izlazi na tender tržište sa privatnim prevoznicima. Ja sam protiv toga da se privatnim prevoznicima daje veći udeo u našem prevozu. Mislim da treba sačuvamo GSB kao državno preduzeće i da ono zaista ima kapacitet da bude i profitabilno da radi bolje. Tačno, ali činjenica je da trenutno privatni preduzetnici, izvini Boris, privatni preduzetnici dobijaju, prevoznici dobijaju, dakle, veći udeo nego što su ga imali na početku od GSB-a. Prosto, to je statistika. Boris, Nebojša, Željko, pa onda na ovu stranu. Da bih kratko promenio tog diskusiju, ukazao bih još na dve teme blisko vezane sa javnim prevozom. To je prevoz đaka, školski autobus, dakle, nešto što mi predlažemo izvan sistema gradskog saobraćajnog preduzeća. Važno je zbog toga što naše škole su dimenzionirane na taj način da u nekim školama imamo previše mesta, malo učenika, na druge škole su prebukirane. Dakle, nezavisna stajališta, nezavisan školski autobus u sistema javnog prevoza, kao i prevoz invalida sa posebnim stajalištima za invalide. To je naš predlog, to je deo našeg programa blisko vezan za temu javnog prevoza. Isto tako jedna od, da kažem, možda i najvažnijih tema. Kako obezbediti da mi možemo da nastavimo kvalitetno sa svim subvencijama, koje nisu male, da kažem da poštujemo sve
da kažem, osetljive kategorije i grupe stanovništva. Jedini način je da ojačamo ekonomiju Beograda. Dakle, Beograd mora intenzivnije da radi na svom razvoju, na jačanju svoje privredne aktivnosti, da bi njegov budžet bio samo veći. Beograd ne može da računa samo večito na transferne budžetska sredstva. Dakle, Beograd mora da privlači investitore i uz pomoć tog novca da radi na kvalitetnijem gradskom prevozu i ne samo gradskom prevozu, nego radi na drugim projektima koji će uključiti kasnije beogradski metro i sve ostalo. Željko. Upravo da se dovežem na ovo. Mislim da je, kao što sam rekao, potrebna reorganizacija potpunog javnog prevoza, ali mi moramo da razmišljamo i na duži rok. Znači, samo na duži rok mislim da će metro rešiti problem Beograda i mislim da to treba ubrzano nastaviti, znači, radove na pripremi izrade metroa, a mogu da kažem niz stvari zbog čega mislim da je to velika prednost. Naravno da to smanjuje broj automobila u samom prevozu u gradu, smanjuje zagađenje, smanjuje problem parkiranja. Nebojša i Dragan, vrlo kratko. Ne, ja to samo jednu rečenicu. Naš suštinski problem oko metroa je samo što mi u ovom trenutku nemamo završen ni idejni projekat. Ni idejni projekat nije završen. I to je naš suštinski problem. Da bi se to završilo, potrebno je da prođe vreme, da bi to vreme prošlo, ljudi će čekati, nažalost, ali moramo da bi se uradio glavni projekat koji je sledeća tačka, mora prvo sve završiti idejni projekat. Moram da imate, gospodine Stefanoviću, dve stvari. Prvo, Beograd nema nikakva transferna sredstva iz Republike, već jako dugo mi imamo naše pare, borimo se na osnovu poreza na plate, prihoda koje imamo. Mislim, Republika pogrešila sa zakonom od pre godinu dana, nam je oduzela veliki deo para znaka za korišćenje građevinskog zemljišta. Gotov je idejni projekat za prvu liniju metroa, trebalo da se radi glavni projekat, ozbiljni ljudi su to radili, glavni projekat, obezbedjeno finansiranje evropskih banaka i francuske vlade, za godinu dana gotov glavni projekat, za 9 meseci tender, za 5,5 godina gotova prva linija metroa. Ace i Suzana, pa ćemo u završnoj reči. Ajmo prvo, Sale, ajde, ko će prvi? Dajmo prednost. Suzana, evo. Obojica je dajmo prednost. Da, dajte mi prednost. Ja sam vama, gospodine Đila, zahvalna što se Beograd odrekao 10% od poreza na zarade i što ste to dali u Fond solidarnosti za najsiromašnije opštine u Srbiji. Ukoliko sledeća gradska vlast želi to da vrati i da i Beograd dobije 80% od poreza na zarade, o tome možemo da razgovaramo, ali za sada Beograd dobija 70%, ne 80% kao svi drugi gradovi i opštine u Srbiji. Ja nisam srećan zbog odluke da Beograd... Ali iscrpili smo vreme za debatu, nažalost, sada sa ovih 5, a moramo striktno da ga poštujemo, imamo po 30 sekundi za zaključno... Mogu sam ja da kažem i u 4 sekunde. Hajmo, Željko prvo. Pa kao što sam rekao, potrebno je redefinisanje gradskog prevoza koji jako dugo funkcioniše po starom principu, mnogo toga je napravljeno i izgrađeno i upravo zbog toga treba videti koje linije nove uvesti i na koji način onim građanima koji nemaju javni prevoz omogućiti da ga u narednoj perspektivi dobiju. Isto tako potrebno redefinisati odnos, znači bus plusa i grada, vratiti ga tamo gde treba da bude potpuna kontrola u direkciju za javni prevoz i naravno treba razmišljati i pripremiti sve ono što je potrebno da bi krenuli u pravcu realizacije ovog metroa. Predsednici Srpske napredne stranke u privremenom organu su naporno radili u ovom periodu upravo da se redefiniše taj odnos. Mi ćemo uskoro izaći sa predlogom rešenja i vraćamo u okviru Direkcije za saobraćaj sistem Bus Plusa, dakle Beograđani će plaćati Beogradu, Beograd će vršiti naplatu, ali naravno sistem Bus Plusa nije samo sistem naplate, sistem Bus Plusa će moći da unapredi uz određene, naravno, druge transformacije i u sistemu javnog prevoza, moći da unapredi kvalitet vožnje Beograđana. Dakle, Beograd mora da nastavi da oni ljudi koji imaju najmanje da mogu besplatno se prevoze, ali da svi drugi ljudi imaju kvalitetan i dobar prevoz po pristojnim cenama. Če mogu da se složim da samo uvođenje sistema Bus Plus nije dobro urađeno, nisu građani informisani i da je tu bilo grešaka. Ono što treba građani da znaju da od karte koju plate 92% ide gradu, 8% ide kompaniji koja radi taj posao. Naravno, ako se dogovorite sa njima, možete to prebaciti sve na grada, onda mora da platite investiciju, kontroler i sve ostalo što ide. Po ugovoru, posle 10 godina to besplatno prelazi u naše vlasništvo. Ali ključ prevoza ovde je nastao obnove voznog parka, kupovina solo autobusa, pre svega za prigradska naselja i izgradnja metroa koji je realan za 5,5 godina od dana današnje. Dizanje direkcije za javni prevoz na potpuno novi nivo, uvođenje jedinstvenog tarifnog sistema, dakle tarifnog sistema koji neće praviti razliku između građana, cena karte koja će se plaćati po pređenom kilometru, odnosno po sistemu check-in, check-out,
optimizacija sistema u kome se tačno zna šta je čija uloga i zadatak, domaćinski odnos prema obnovi vozila, postojećih, unapređenje ostalih vidova saobraćaja i tramvajskog i trolejbuskog u Beogradu, jer oni imaju svoj ekološki smisao i naravno nastavak na radu na razvijanju projekta metroa koje su suštinske važnosti dugoročno za Beograd. Prekid davanja novca sistema Bus Plus nekome drugome, a ne Beograđanima, to je uvela koalicija na vlasti 2010. godine, dobro menadžerisanje, povećanje prihoda u sniženje karata, i to je moguće, povećanje prihoda od karata koje se prodaju ranije, sniženje svih mogućih troškova, i to je opet dokazano da je moguće, i ozbiljno preispitivanje metroa koji, slažem se, Beogradu treba, ali ne ovako kako je planiran, a planiran je bez depoa, planiran je bez trafostanica, planiran je da u bulevaru Kralja Aleksandra ide čas kroz tunel, čas ulicom, a tramvajski i koloseci metroa su potpuno drugačiji. Mislim da je metro bolna tema još od vremena Branka Pešića pa do danas i da je to jedan izuzetno komplikovan i ekstremno skup projekat za koji u ovom trenutku ni Beograd ni Srbija nemaju novca i da je rešenje, kao i u mnogim drugim stvarima, privatno-javno partnerstvo. Nema drugog načina da mi ikada ovde u Beogradu dobijemo metro, nemojmo da se zanosimo, da ćemo uzimanjem kredita koji ne možemo da vratimo rešiti taj problem, sigurno. Pa pre svega u privremenom organu učestvuju predstavnici Socijalističke partije Srbije i oni naporno rade. Kada pričamo o javnom prevozu, naravno moramo voditi računa i o sudbini 6.000 zaposlenih, to je 6.000 porodica. To sigurno nije rentabilno i ekonomski opravdano, ali jednostavno ne možemo u ovom trenutku da otpuštamo ljude. I po tri, kad je metro u pitanju, mislim da je vreme da prestanemo da se delimo oko takvih tema. Nakon izbora pozvaću sigurno sve ove ljude i sa predstavnicima vlade ćemo doneti zajedničku odluku da li idemo u metro, kad i kako. Hvala toliko o gradskom prevozu. Idemo sada na drugu temu. Druga tema je bezbednost, pre svega bezbednost u školama. Možemo tu da dodamo i pitanje rada ugostiteljskih objekata i biranja načelnika policije. Sve su to građani govorili kao interesantne teme koje ih zanimaju. Gospodine Žegoviću, vi prvi 30 sekundi. Pa svedoci smo sve većeg porasta nasilja, ne samo na našim ulicama, već i u školama. I svakako da je ovo nešto što je ključna tačka mog programa bila između ostalog. Ja sam kandidovao tu ideju da grad Beograd u buduće mora da se pita ko će da bude načelnik policije u gradu, a kasnije ću u toku debati objasniti zašto i imam i neko lično iskustvo između ostalog. Ja sam neko ko je prvi uveo video nadzor u školama u okviru projekta Exchange 2005. godine na Novom Beogradu, koji su kasnije preuzeli i druge opštine. I samo da završim, znači Nenad Milić kad je bio u policiji, on je uveo sistem školskih policajaca u gradu Beogradu. Gospodin Stefanović. Ono što je važna stvar je svakako jedna zabrinjavajuća stvar, a to je prisustvo, da kažem, narkodilera u školskim dvorištima. I to je ono što mislim da pogađa i roditelje i decu, jer ako ne možete da razmišljate sa mirom gde vam je dete i da li će mu neki narkodiler prići, onda svakog ne možete biti mir. Umrežavanje, video nadzor, kako smo mi uradili recimo opštinama Zemun i Voždovac, koji je povezan i integrisan sa policijskim stanicama, da oni mogu danonoćno da posmatraju školska dvorište, da identifikuju takva lica i da faktički preventivno delujemo, jedna veoma važna stvar. Naravno, školicajac, odnosno policajac koji bi dežar u školama, o tome ćemo nešto kasnije. Ovo je jedna kompleksna tema koja ima više aspekata. Kada smo pričali o Bus Plusu, sad svaki vozač ima panik taster, može pritisne se stvori policija preko GPS-a u roku 3 minuta. Inače, drago mi je što sad svi hoće otkupe taj sistem koji izduče gleda ništa ne valja. Meni je takođe drago i kad vidim da pravimo neki konsenzus oko nekih stvari. Ono što je počela Demokratska stranka na paru u nekim opštinama, taj video nadzor za svi škole iz jednog mesta u MUP-u, urađeno na Voždovcu, urađeno u Zemunu, urađeno u nekim drugim opštinama u Beogradu. Znači, sve to, školski policajac, bezbednost, rad sa decom, obrazovanje, sve to daje mogućnost da deca budu bezbednija u samim školama. Bezbednost u školama je najvažniji segment u bezbednosti u Beogradu, to je praktično ogledalo opšte bezbednosti. Sistem u kome svaka škola, ali svaka škola, mora da ima kamere školskog policajca i što je još važnije, taj sistem bude standardizovan, odnosno postoji efikasna komunikacija sa Ministarstvom unutrašnjih poslova da bi postojala brza i neposredna reakcija. Grad Beograd mora da ima i svoj savet za bezbednost u školama u kojem mora da učestvuju predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova, lokalne samouprave i škola koji će se baviti koordinacijom i unapređenjem tog sistema. Beograd mora da se pita oko izbora šefa policije. Mi se zalažemo i za povratak sistema pozornika, naravno dogovor s Ministarstvom unutrašnjih poslova u Beogradu. Školski policajci, odlična ideja, uopšte to nije sporno.
osvetljenje, ograda, kontrola ko šta prodaje, ima puno radnji unutar školskih dvorišta, regulisanje saobraćaja, dakle zona 30 km i ležeći policajci oko svih škola. Barem u opštinama u kojima se to može, da se organizuje ishrana na način na koji se organizuje u obdaništima, sa centralizovanim kuhinjama, da bi se kontrolisali obroci i konačno da grad i Republika u mnogo većoj meri plaćaju nastavnike u produženom boravku od 1. do 4. razreda. Deca inače u 1 sat odu kući, niko ne zna šta se s njima događa, da li im roditelji rade, ne rade. Suzana. Bezbednost u osnovnim i srednjim školama podrazumeva i video nadzor i školskog policajca, ali ja ću ovom prilikom istaći da je potrebna i bezbednost profesora i da o tome treba da se vodi računa i da se krene od edukacije i učenja dece šta su im učitelji, šta su nastavnici, šta profesori, kako bi njihova bezbednost bila zagarantovana. Svakako, Beograd treba da se pita ko će biti načelnik policije, to je nešto što mislim da je opšte prihvaćeno, ne samo u ovoj kampanji, nego i generalno. Bez ikakve dileme, vršnjačko nasilje, alkoholizam i narkomanija je ono što u najvećoj meri brine ljude i sve nas kao roditelje i tu treba da pravimo jednu ozbiljnu akciju, to mora biti akcija koja će uključiti sve strukture u ovom društvu. Kada je u pitanju niz mera koje možemo da sprovedemo, naravno ja podržavam sve ovo i policajca i video nadzor, ali me zabrinjava činjenica da 14% osnovnih i srednjih škola u Beogradu čak nemaju ni ogradu. Tako da to je savršen primjer gde smo, negde Beverly Hills, negde Afganistan. Da ne otvaramo sad sa ovim prvim, mislim, šalim se, ali 15 minuta imamo za debatu. Željko se javio prvi, pa idemo redom. Pa evo, ovo što je rečeno da neke škole nemaju ogradu, to je onaj drugi problem koji grad mora Beograd da sredi, a to je svoja imovina, jer neke škole uopšte ne znaju koje su njihove parcele. Ali ja sam teo nešto drugo da kažem. Ovo što je malo pre su moji prethodnici rekli, ja sam u stvari prvi istakao kao predlog da se na nivou grada formira jedan savet od predstavnika školskih saveta sa svih, najboljih predstavnika sa svih opština, koji će pomoći, znači, direktno gradonačelniku i sekretarijatu za obrazovanje u pripremi mera, ne samo bezbednosti, nego i druge stvari koje su vezane za program funkcionisanja u školama. Pa da budemo krajnje iskreni, moramo da vratimo prvo i kroz određena zakonska rešenja i kroz izmene statuta Beograda, prvo određen je deo nadležnosti gradu Beogradu, a onda zatim i beogradskim opštinom. Mi imamo danas beogradske opštine koje jako malo učestvuju u rešavanju ovakvog problema jer jednostavno nemaju kapacitet. Naprosto nemaju kapacitet da to reše. Dakle, promene i zakonskih rešenja i statuta grada. Mi imamo sada mogućnost da grad Beograd sa beogradskim opštinama, kao što je to jedan od naših predloga, angažuju u svakom školskom dvorištu takozvanog školicajca, koji nije, dakle, pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova, već čovjek koji će se brinuti o bezbednosti dece, povezan sa policijom i na takav način velikim delom prevencijom rešimo problem bezbednosti dece u školskim dvorištima. Da, a to? Može li se, nisam javio. Učinilo mi se, evo. Da se, ali sa zadovoljstvom. Dakle, da se nisu potrošene pare koje su potrošene na Kancelariju za evropske integracije, recimo, na nivou grada Beograda, dobar deo ovih problema je mogao, barem delimično, da bude rešen. Pitanje koje je pokrenuto, pitanje školske autobuse, to je ozbiljno pitanje. Mi imamo jako mnogo dece koja predugo putuje ka školama, uglavnom pešice. Dakle, jedna vrsta prevoza, pogotovo iz malih područnih odeljenja ka školskim centrima i desetogodišnji plan razvoja školske infrastrukture, ne samo radi škola, već i zbog toga da bi ta deca bila u bezbednom okruženju. Govorimo o interijeru. Moram da kažem da smo mi već jako blizu toga da u svaku školu imamo jednog školskog policajca ili komunalnog policajca, da imamo usporenu tu vožnju, da je to samo jedan deo bezbednosti od 384 obdaništa, 300 imaju video nadzor. Znači, to su stvari koje su činjenice. Ono što je tvoja činjenica je da maloletnici su izloženi svemu i svačem. Mi smo ovde u Beogradu sproveli to da posle 22 časa nema prodaje alkohola u trgovinskim objektima. To je dovoljno toga da 40% manje imamo delikvenata pod dejstvom alkohola i 25% manje dece pod dejstvom alkohola koje su uhvaćene u nekom krivičnom delu. Mislim da tim stvarima treba nastaviti, sledeći put ću nešto reći o tom. Jedna od ozbiljnih stvari kojima moramo da se posvetimo je prevencija. Dakle, ne samo prevencija, već delovanje kroz različite vaspitne modele i programe, kao što je sistem inkluzije koji se obavlja u našim školama. Ja sam na tome dosta radio i kao predsednik odbora za pravo deteta. Dakle, sistemi kojim se faktički učite decu, šta znači različito, šta znači tolerancija. Vi morate delovanjem i na tu decu i na roditelje da pospešujete bezbednost i njihovo razumevanje bezbednosti u školi i tolerancije, poštovanje svega ono što je različito i što to podrazumeva. Naravno, u kombinaciji sa tehničkim i preventivnim merama, to može da da značajne rezultate u smanjenju delikvencije. Sudara.
Da, svedoci smo vršnjačkog nasilja i obračuna u školama, dve škole jedna protiv druge, dve grupe unutar jedne škole jedni protiv drugih. Jedno od rešenja nije sve moguće, ali jeste dati decu na sport, obezbediti deci besplatan sport, da sve prvo škole imaju fiskulturne sale, da sport bude besplatan u školskim klubovima, da školski sport dobije mesto ono koje zaslužuje, samim tim i taj neki nivo agresije će se sigurno smanjiti. Saša Podragan. Bez ikakve dileme, mi kada posmatramo neke podatke, ponekad verujemo u statistiku, ponekad ne verujemo, ali ta statistika kaže da Beograd uglavnom jeste bezbedan grad. I treba da budemo ponosni na to šta rade ljudi iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Policijska uprava za grad Beograd je jedna od najboljih, sa najboljim rezultatima, najboljim parametrima u rasvetljavanju krivičnih dela. Naravno, zašto onda građani to vide kao ozbiljan problem? Ne, naravno, građani to vide kao problem zato što bez obzira o kakvoj god statistici pričamo, to je ipak samo statistika. Primera ima koji su loši i treba raditi da nam ne dođe Evropa i Zapad u tim segmentima što ponekad smo u stanju da vidimo po raznim vestima i breaking news. Pre svega vam kažem da sam zadovoljan kada vidim da možemo postignemo jedan stepen konsenzusa oko jedne ovakve teme koja sve pogađa, čak i stranke koje inače imaju suprotne stave maltene o svemu, gospodin Stefanović je u pravu, izmene zakona sa većim ovlašćenjima Beogradu i ova tolerancija, mi smo počeli projekat sa profesorom Trebješaninom upravo slično, ali treba bude mnogo veći i mnogo jači. Ono što je takođe, ja sam to predložio, vlada za sad nije prihvatila, to je dovedemo da posle 23 časa maloletna lica u ugostiteljskim objektima mogu biti u pratnji samo punoletnih lica, roditelji i staraoca. Mislim da realno roditelji ne znaju često gde su im deca, svašta se dešava, mislim ovako jedna mera koja postoji u pola Evrope, Zapada, a mislim čak i u Rusiji, gospodine Popoviću, bi dosta doprinela bezbednosti naše dece u ovom gradu. Boris, Suzana, Željko. Izbor načelnika od strane Beograda, jedno ozbiljno pitanje, vezano je za ingerencije Ministarstva unutrašnjih poslova, stvar bezbednosti i stvar opšteg kriminaliteta, izuzetno je opasno predlagati takve teme, a na način da se ne promišljaju. Ne može da se Beograd bira načelnika policije koji će se baviti svim oblicima kriminaliteta, to treba zahteva potpunu reorganizaciju Ministarstva unutrašnjih poslova. Grad Beograd mora da se izbori za pomoćnika načelnika za javnu bezbednost u Beogradu, koga predlaže Skupština grada, koji odgovara Skupštini grada, koji je visoko hijerarhizovan i ima svoje nadležnosti u MUP-u Republike Srbije. To je način pristupa tom problemu. Susana? Ja mislim da Beograd treba sam da se pita svakako Skupština grada ko će biti načelnik policije u Beogradu i to bez ikakve dileme, apsolutno, a s druge strane ne mislim da je Beograd toliko bezbedan da treba svi da budemo ponosni na to. Neka neko proba da i u pobela dana i u noću se dešavaju i krađe i otimanje ženskih tašni i skidanje ogrlica za koje se pomisli izdaleka da su mnogo vredne, tako da bezbednost građana Beograda mora apsolutno da se popravi. Kratko samo sam. Ja nisam rekao da je Beograd bezbedan grad, nego sam rekao da po statistici u odnosu na evropske metropole te veličine mi imamo dobre podatke. To s jedne strane. S druge strane, potpuno se slažem sa svima onima koji kažu da treba biti oprezni prilikom davanja ovakvih obećanja, pogotovo pošto znamo da obično nisu ozbiljna obećanja vezano za ingerencije grada Beograda, apropo postavljanja načelnika policijske uprave za grad Beograd, jer moramo voditi računa da ne urušimo sistem. Željko, Aca, pa Nebojša, da. Ja mislim da to treba podignemo na ozbiljniji nivo, bez obzira na drugačije mišljenja i moje iskustvo potpuno drugačije. 2001. godine tada su došli Milan Obradović i pokojni Buha kod mene i pitali da li ima predlog za načelnika policije. I neki sad misle da mi hoćemo neke svoje ljude da postavimo. Ne, ja sam tražio da to bude profesionalac koji zaista perfektno radi svoj posao. Oni su tada postavili Boru Banjca koji kasnije, kao što znamo, zbog rezultata koji ima na Novom Beogradu postavljen za načelnika čak UPOK-a. Saradnja lokalne samouprave i načelnika policije mora da bude svakodnevna zato što je ovo ipak dvomilionski grad koji ima brojne probleme u tom pogledu. Aca, Nebojša, pa Suzana. Potpuno saglasan sa predlogom da posle 23 sata maloletnici ne mogu da budu sami u ugostiteljskim objektima. Jeste, to postoji u Rusiji, ne postoji u Briselu na koji se poziva gospodin Đilas i ostale evrofanatične stranke, ali da se vratimo na temu. Ali što to ne mogu da urade do 23 sata? Uzeli ste mi par sekundi. Vratit ću. Hvala vam.
Da se vratimo na temu, dakle, imamo jako mnogo porodica koje imaju loš socijalni status, imamo jako mnogo porodica gde rade oba roditelja, bitno je srediti pitanje ishrane u školama, bitno je srediti pitanje sporta u školama, bitno je srediti pitanje, barem u mlađim razredima, grad je to radio, sad mi vraćate ove sekunde, grad je to radio, ali više očigledno nema finansijskih sredstava, produženog boravka i profesionalnih nastavnika, a ne ugovor na 3 do 6 meseci, ali to nije krivica grada, grad nema za to pare, koji bi radili do 4 sata sa tom decom. Ne znamo gde su ta deca. Ako neko od roditelja radi, ako neko od roditelja ne radi, imate ozbiljan problem. Sad sam dosta da uzmete 3 sekunde. Dakle, brže reforme koje će omogućiti da grad bude ekonomski jači. Mi moramo da razmišljamo o tome i kako da se uvede više specijalnih vaspitača, kako da se uvede više asistenata za decu koje su na različiti način, sa različitim vrstama izazova, dakle i decom koje su ometene u razvoju, decom invalidima i tako dalje. To su važne stvari koje poboljšavaju ukupnu bezbednost i razvoj tolerancije. Što se tiče ovog vezanog za policiju, ja mislim da to suštinski uopšte ne treba slušati političari. Uopšte nije bitno da li neki političari smatraju da treba budu ova ili one, da li treba oni da imaju dobre odnose sa tim ljudima. Važno je da se recimo uvede, da se ukinu onaj skraćeni policijski rejon i da konačno policija dobije ono što imala nekad, dakle onaj pozornik koji poznaje situaciju u rejonu u kome radi, tada ima dobar kontakt sa građanima i tada se postižu rezultati. Suzana. Da li pripada ovom ili onom, da li je bliže ovom ili onom, mislim da to građani uopšte ne zanima. Suzana Podraga. Ma ne, niko nije imao ideju da kandiduje nekog svog za načelnika policije, ja samo želim da se Skupština grada pita ko će taj čovek ili ta osoba biti, recimo. Ali nismo se dotakli teme, a to je rad ugostiteljskih objekata. Ja ne bih želela da Beograd postane spavonica i da se sve zatvori kao u nekim baš evropskim gradovima. Posle 9 sati nema žive duše na ulicama, nema nigde nikoga, već da napravimo balans između potreba ljudi, naročito mladih, da uveče mogu da izađu i da ostanu, i stanara koji se s druge strane bune. Zašto neki objekti rade duže nego što oni misle da treba da rade? Ali ako zatvorimo 23, onda smo rešili ono pitanje za maloletnike, onda ne moramo da ih pratimo. Nema zatvaranja 23, možda budemo duhoviti, ali nije tačno. Znači, zna se koliko radnim danom, zna se koliko vikendom, zna se ako objekat u zgradi ili odvojen, sve se to zna. Ovde pričamo o deci, da li treba neko dete bude u klubovima, ja tvoju ćerku čekam sa onih žurki nove godine kad im decu koji izlaze i povraćaju tamo sva alkoholisana, to jeste problem koji postoje, možemo mi da žmurimo na to, ali to je činjenica. Se tiče ove gradske policije, moram kažem da sam kao gradonačelnik imao sjajnu saradnju sa načelnikom gradske policije, da možemo pričati o nekim delovima tipa saobraćajne policije na nivou grada koja bi mogla više da bude možda pod gradskim sekretarom za saobraćaj, da imamo neku tu intenzivniju saradnju, ali moram da kažem da to sve zavisi od ljudi. Ako ste dobri ljudi, ako radite svoj posao, zaista je nebitno ko koga tu postavi. Željko Nebojša. Pa, mi ovde samo pričamo o nasilju u školama. Ali mi imamo nasilje na svakom mestu. Imamo nasilje na ulicama, imamo nasilje i problem bezbednosti i u drugim segmentima. Imamo problem bezbednosti vožnje u javnom saobraćaju. Imamo problem bezbednosti vožnje u železnici. Evo, pre neki dan, isto tako mogli smo da vidimo da je ukradeno 200 metara pruge, da su ljudi stajali 3 sata čekajući da se to popravi. Imamo problem bezbednosti na stadionima. Svuda tu treba voditi računa o tome da postignemo jedan korektan stepen bezbednosti u ovom gradu da bi se svi mogli sigurno osjećati. I to je jedno od važnijih pitanja, pitanje borbe protiv korupcije. Upravo korupcija u smislu da se ne kažnjavaju oni koji su krivi, da nema dovoljno brzog pravde za ljude koji je čekaju, dakle da se pored, da kažem, pljačke, otimanja i svega ono što je bilo prisutno u Beogradu u prethodnom periodu i u javnim nabavkama i u tenderima i svemu ostalome, dakle, sve to utiče na bezbednost, jer da je pogrešan koruptivni obrazac ponašanja. Takođe, kad sam razgovarao sa gospodinom Lambe Đorđilijeskim, koji je faktički na čelu Beogradske policije vezan za, da kažem, suzbijanje narkomanije, on mi je rekao jednu zabrinjavajuću stvar. Narkomanija je užasna, ali jedan još gori problem je alkoholizam. Mi imamo problem sa velikim brojem krivičnih dela i prekršajnih dela koje se ostvare pod uticajem alkohola i to je nešto na čemu moramo više da radimo. Boris Pasale. Jedan od aspekata bezbednosti, naravno u širem smislu, jeste i praktično dizanje edukacije osobe koje radi i u predškolskim i školskim ustanovama,
Za mene je bezbednost i prisustvo i lekara i medicinske sestre u predškolskoj ustanovi, tamo gde je ona najpotrebnija, i neposredna saradnja sa zdravstvenim centrima i ustanovi. I to su sve aspekti bezbednosti. Puno je urađeno u bezbednosti u Beogradu. U saobraćenom smislu je urađeno vibrotrake, jeftino rešenje, može da se zaokruži svaka saobraćajnica u blizini škole, rešavaju pitanje saobraćaja. Po tom pitanju Beograd napravio veliki napredak, to treba bude primer i za sve centralne i za sve prigradske škole i predškolske ustanove. Saša, pa meni je drago što danas svi podržavaju mere koje smo donosili vezano i za radno vreme ugostiteljskih objekata i za zabranu prodaja alkohola nakon 22 sata. Mislim da su te mere donele rezultate. Mislim da treba još dodatno da radimo i da pooštrimo kontrolu postojećih mera. Pre svega mislim na zabranu prodaje alkoholnog pića maloletnim licima u ugostiteljskim objektima. To je jako važno i mislim da će to dodatno da smanji sve ove probleme koje imamo. I voleo bih da, naravno, potpuno iskreno raspravimo pitanje nadležnosti u beogradskoj policiji, jer mislim da po tom pitanju nemamo prava da se udvaramo biračima, nego moramo da budemo odgovorni. Dragan Patin. Ove neke mere koje smo neke sprovali, neke predložili, one postoje sve u svetu. U Americi ne možete da uđete u objekat uveče koji prodaje alkohol ako ne pokažete ličnu kartu, niste stariji od 21 godina, ne 18. Znači, niko ne ograničava mladim ovde dok kad će da izlaze, ali imamo maloletno lice i punoletno lice. To su deca, 16-17 godina su još uvek deca. Imam ćerku tog uzrasta, jeste ona odrasla, ali još uvek dete. Znači, moramo da ih zaštitimo. Ja mislim da treba da učinimo još jedan korak, donesemo zakon gde ćemo kao po ugledu na neke zapadne zemlje, izvinjavam se gospodinu Popoviću. Znači, uvesti da ako kupujete alkohol, mora pokažete ličnu kartu ili vodačku dozvolu, bilo šta. Ne da vam ovaj prodavac traži, nego da vi morate mu pokažete, time ste sprečili maloletna lica da ošte dođu u mogućnost da kupe alkohol. Ato. Povratak zubara, više sistematskih pregleda u školama. Jedno pitanje koje nije direktno vezano za bezbednost, ali jeste za decu, vrtimo se oko dece, tragično stanje koje je onako ružno lice svih nas ovde, svih onih koji gledaju ovaj program, tragično stanje u prihvatilištu za decu i omladinu. On je u gradskoj ingerenciji, ali svi smo mi krivi. Očajno stanje, ja sam bio tamo, nema reči kojim se može opisati šta deca koja nemaju sreće da se tamo zateknu dožive. Ako možu pet... Nema razloga da se udvaramo biračima, ja ovo govorim iz ličnog iskustva. Znate, kad imate dobar odnos sa načelnikom te policije, onda rešavate zajednički probleme u toj lokalnoj samoupravi. Ali sad smo iscrpili drugih. To nije sistemska stvar. Sistemsku stvar, naravno. Taj će odnos biti drugačiji ako vi sistemski možete da utičete na to. Ako ne, onda će se dešavati kao u praksi da neke lokalne samouprave nemaju uopšte komunikaciju sa načelnikom lokalne policije. Korak je vojvođanska policija. Ali ćemo onda... Ali ajmo da se držimo reda u debati. Da, imamo sada po 30 sekundi da zaključite na ovu temu bezbednosti. Gospodine Ožegović, možete odmah da nastavite. Pa evo, kao što sam rekao, mislim da je potrebno povećati bezbednost u celom gradu, naravno treba povećati bezbednost u školama, nastaviti uvođenje videonadzora koji će biti povezani sa policijskim stanicama. To je ono što sam uradio na Novom Beogradu i radio i znam o čemu se radi. LDP je, kao što sam rekao, prvi, gospodin Milić, kada je bio u Ministarstvu policije, prvi uveo instituciju školskog policajca. Mislim da to treba proširiti, ali isto tako treba raditi na prevenciji, nastaviti onaj program Škole bez nasilja, međutim koji je stao zbog toga što roditelji nisu bili dovoljno uključeni u ceo sistem. Više reforme, više investicije, jačanje ekonomije, više radnih mesta, uticaće i na drugačiji položaj ljudi u Beogradu i na njihov koncept shvatanja bezbednosti, na kraju krajeva njihov osjećaj. Takođe, da kažem, više tehničkih preventivnih mera i saradnje policije i organa lokalne samouprave na suzbijanju, da kažem, narkomanije u školskim dvorištima, prodaje droge, uvlačenje dece u svet prostitucije, u ko zna šta. I naravno, da kažem, jedna celishodna borba čitavog društva da shvati da je ovo problem. Mi moramo da prepoznamo da je ovo problem, da prihvatimo i onda da počnemo da grešavamo. Jednu meru nismo pominjali, to je uvođenje školske uniforme, ne one plave kecelje koje smo nekad nosili, nego po ugledu i na zapad, na istok uniforme koje bi se deca tlačili, imaju grb škole, kad dolaze u školu, nema razlike u materijalnom stanju, znaju se da su školska deca, ako su van škole, se ih prepoznaju. To bi podigao našu tekstilnu industriju, o tome treba razmišljati. Želeo bih da iskoristim ovih 10 sekundi da kažem dobru stvar, a to je da već jako dugo, više od godinu dana, nema ni jedno smrtni slučaj da je stradalo neko dete u blizini škola i da apelujem na sve, mislim, možemo zajedno da to uradimo davno koji gledaju večeras, da kada voze po škola zaista paze. Evo, uspeli smo, ja mislim, evo, Saša Anti možda bolje zna, preko godinu dana nemamo takve stvari, daj da učinimo to zaista zauvek ostane iza nas.
tehnički opremljen sistem, standardizovan, brza komunikacija standardizovana sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, neposredna, efikasna, brza reakcija za svaki problem koji može da se pojavi. Savet koga treba ima grad Beograd za koordinaciju i napređenje tog sistema, pred kojim treba i neki pomoćnik ili pred Skupštinom grada visoko integrisan u sistemu MUP-a da odgovara. Školski autobus, koga sam pomenuo, je vrlo važna stvar za bezbednost đaka, nezavisno sistema gradskog saobraćaja. Dakle, čitav niz mera koje dovode do bezbednosti i đaka i profesora i učitelja. Pozornici, školski policajci, 30 km zone oko škola, ležeći policajci svuda, poboljšanje interijera, tako da od njega nema nikakvih problema i opasnosti za decu u školama, tamo gde je moguća organizacija centralnih kuhinja po školama da bi izbjegli slučajeve trovanja, bolja zdravstvena zaštita i konačno produženi boravak, plaćanje bolje profesionalnih nastavnika u produženom boravku od 1. do 4. razreda. Samo rekli ste 30 km oko škole. 30 km maksimalna dozvoljena brzina. A maksimalna dozvoljena brzina, da. Bezbednost dece, učenika i u osnovnim i u srednjim školama, ali i bezbednost nastavnika, bezbednost svih građana, bezbednost žena po raznim polumračnim delovima grada, kao što je, na primjer, stepenište kod autokomande, gde su se događala silovanja, zato što je to mračno i zato što neko redovno ne obnavlja sijalice. I insistiram na tome da se grad Beograd, gradska skupština, pita ko će biti načelnik policije. Ne udvaram se nikome, ali želim da možda posle ovih izbora se promeni tim koji će voditi Ministarstvo unutrašnjih poslova. Načelnika gradske policije i ostalih značajnih policijskih uprava, poput direktora policije, treba birati na konkursu. Ja mislim da je to najbolje rešenje, a da lokalna samouprava ima svog predstavnika u komisiji koja će se baviti izborom. Sve ostalo je neodgovorno, vodi do federalizacije naše policije i gubitka civilne kontrole nad celom direkcijom policije koja je danas jedinstvena. Nebojša je to pomenuo, mislim da kad su deca u pitanju treba više raditi na prevenciji, prevenciji dece u školi, roditelje edukovati, jer većina stvari kreće iz porodice. Toliko o temi bezbednosti. Sledeća tema je zagađenje, odnosno čistoće grada. Da li grad ima mehanizam da ovo pitanje reši? Da li rad komunalne policije zadovoljava? Gospodina Žegovića, vi prvi 30 sekundi. Pa evo, to je jedno zaista veliko i složeno i kompleksno pitanje koje će sve više dobijati značaja u nekom narednom periodu, zato što ušli smo i u neke pregovore sa Evropskom unijom gde je taj značaj zaštite životne sredine na veoma visokom nivou. Ali mi to ne treba da radimo zbog njih, treba da radimo zbog nas. Imamo problema, znači dva krupna problema, nismo rešili pitanje deponovanja čvrstog otpada u Vinči, znači to smo potpuno zaustavili. Imamo drugi veliki problem, a to je problem prečišćavanja otpadnih voda. Mi sve otpadne vode iz grada Beograda, znači, ispuštamo u Dunav, a što se tiče samo to da završim rada komunalne policije i komunalne inspekcije, to je još jedna ideja koju sam kandidovao ovde za reorganizaciju grada Beograda i formiranje zajedničke uprave gde bi bila komunalna policija i komunalna inspekcija da bi povećala efikasnost. Tako da postoji potreba da se reorganizuje dosadašnji sistem funkcionisanja komunalne policije, na kraju krajeva da se preciznije definiše što oni tu u stvari rade. Međutim, ono što je pitanje, ako je pitanje zagađenja, imamo problem što na teritoriji grada Beograda postoji dosta ilegalno sazidanih objekata privrednih, industrijskih, koji danas zagađuju Beograd. Ima oni koji su potpuno legalni i legitimni, ali nažalost zagađuju Beograd, kao što imamo u opštinama Lazarevac, u opštinama Obrenovac i nažalost Gospodin Đilas je doneo tu odluku da se faktički uzme taj novac većim delom od građana tih opština i da te opštine danas imaju manje budžete nego što su imali ranije da se bore za faktički protiv zagađenja i za veću ekologiju u njihovim naseljima. Mislim, gospodin Stefanović nije potpuno pravo, republička vlada je donela odluku da se smanji ekološka taksa i zato danas ima Panje Pana i Obrenovac i Lazarevac, jer je procenjeno da je manji stepen zagađenja. On je veliki, postoje, slažem se sa gospodinom Stefanovićem, i dosta nelegalnih objekata, šljunkara, pogledajte sa mosta Gazela, vidjet ćete kako ljudi tamo nešto rade, mi smo se borili, ali je potrebna realna saradnja i republičkih i gradskih organa da bismo to rešili. Komunalni policajci, nešto sasvim sigurno potrebno, zakon mora se menja, ograničuje broj komunalnih policajaca, Beograd ima pravo 300 i nešto, mi smo grad od skoro 2 miliona ljudi, 300 ljudi, mi ne možemo jednu opštinu pokrivamo sa više od 3 čoveka u smeni, to je stvarno premalo.
Koncept komunalne higijene u Beogradu je predviđen za jedno 700.000 ljudi. Beograd trenutno ima skoro 3 puta više stanovnika. Taj koncept mora da podrazumeva da manje komunalnog otpada dolazi do deponija kroz procese reciklaže i primarne selekcije. Gospodo, podsjeću vas sve, deponije u Vinči 2016. godine ističe ekološka dozvola. Mi imamo manje od 2 godine da promenimo koncept komunalne higijene u Beogradu i da uvedemo moderan sistem deponovanja, moderan sistem odnošenja komunalnog otpada, moderan sistem reciklaže. Kasnije ću reći nešto više o tome. Bio sam ministar zadužen za poslove zaštite životne sredine, tada je donesen zakon o fondu za zaštitu životne sredine, zagađivači plaćali, najveći deo novca išao opštinama. Sadašnja vlada Republike Srbije u ostavci je taj fond koji funkcioniše na takav način ukinula. S druge strane, grad je novac koji zagađivači, recimo u Lazarevcu i Obrenovcu, da je situacija najgora, preuzeo je grad, taj novac nemaju, dakle, više opštine. To je prvi bitan problem. Drugi bitan problem, Vinča, đubrište, a ne deponija, kroz javno-privatno partnerstvo, pokrenuti reciklažu, produžiti radni vek đubrišta i ići na formiranje druge deponije na drugoj lokaciji da bi smanjili količinu đubreta koji se transportuje kroz Beograd. Rigorozan rad komunalne policije uz svest da ćete biti drastično kažnjeni ukoliko bacite đubre tamo gde mu nije mesto, kroz prozor, ukoliko pljunete na trotoar, ukoliko bacite bilo šta na trotoar, to je jedini način da grad učinimo čistijim, jer nema tih para koje mogu da očiste sve ovo smeće koje postoji u Beogradu. Ali izgovori da komunalna policija ne može da naplaćuje kazne jer narod nema para, je čist populizam. Kazne moraju da naplaćuju i sve ono što je u skladu sa zakonom i sa pravilnicima što piše da poštuju. Živjeti u zdravoj životnoj sredini i ostaviti naši deci i generacijama koje dolaze takav grad je jedan od najvećih prioriteta održivog razvoja. Jedan od najznačajnijih zagađivača u ovom gradu su aerozagađivači. Najveći deo te zagađenosti potiče od automobila i loše organizovanog sistema saobraćaja. Završetkom mosta Borča-Zemun, završetkom obilaznice, izmeštanjem teškog teretnog saobraćaja iz centra Beograda, bez ikakve dileme, drastično ćemo popraviti kvalitet vazduha koji udišemo. 15 minuta za debatu na ovu temu, Nebojša se prvi javio. Pa, svakako da je pored ovih mera koje se tiču saobraćaja, dakle koje se tiču izgradnje obilaznice i svih ostalih vidova olakšavanja protoka saobraćaja kroz Beograd, izmeštene autobuske i železničke stanice iz centra Beograda, što mislim da je jedan od dobrih stvari koje ćemo raditi u okviru projekta Beograd na vodi. Ja živim na Bežanijskoj kosi. Tamo imate jedan potez gde možete da prođete, da se bukvalno su kamioni istovarali tone šuta. I mi moramo da nađemo mehanizam da se to zaista oštro kazni. Ljudi koji žive tamo to gledaju. Vi prolazite tamo i to se nije očistilo. Dakle, jednostavno, imamo problem sa ljudima koji smatraju da mogu da krše zakon, imamo problem da grad Beograd ne deluje, odnosno ili bar nije delovao efikasno do sada, moramo da budemo efikasniji u kažnjavanju onih koji krše zakon. Puno ljudi koji hoće ACA, pa Boris. Dakle, toplifikacija svuda gde je to moguće, gašenje, i dosta je na tome već urađeno, malih kotlanica koje zagađuju vazduh. U Beogradu postoji prosečno, pogotovo u centralnim opštinama, veći broj obolelih od respiratornih obolenja nego u ostatku Srbije. Biodizel, barem tamo gde grad to može da uradi postepeno u gradskom saobraćajnom preduzeću. Izmeštanje, odnosno završetak prokopa, završava još jedan bitan problem. Transport opasnih materija više neće ići kroz centar grada. A tu je pitanje akcidenta, pitanje prosto momenta, pitanje statistike. Boris. Komunalni otpad treba posmatrati kao resurs. U Beogradu godišnje se odnese 700.000 tona komunalnog otpada. Treba da se ugledamo primere velikih razvijenih gradova. Primer Breča u neposrednoj blizini. U centru grada, u centru Beča nalazi se spalionica za komunalni otpad, koja proizvodi električnu energiju, proizvodi gas, a od ostatka se pravi građevinski materijal. Od biomase takođe desetine hiljada kubika, takođe na isti način možemo da imamo pristup. Edukacija stanovništva, ne samo najmlađih, nego i starijih, takođe veoma važna stvar u pristupu komunalnih higijeni grada. Direktan odgovor na ovo? Da se naslanja se na to. Pa moram da dodam i reciklaž. Mi smo sada na začelju liste zemalja sa 6-8% otpada koji recikliramo, Nemci su negde na 40%, Japanci na 80%. Imamo prvo postrojenje. To je, na primjer, jedna od stvari za koje sam najsrećniji iz vremena kada sam bio predsednik Skupštine grada, to je strategija upravljanja otpadom. Imamo prvo mesto gde se to razdvaja i moram da kažem, 0 grama ostane. Sve ono što na kraju ne znamo šta ćemo s njim, ode u Lafarge ili ima energetsku vrednost. Suzana Poželjko, pardon.
Pa hajde da pomenimo i efikasno same gradske čistoće u odnošenju smeća i funkcionalnost ovih podzemnih kontejnera, gde jedni idu i prazne kontejnere, onda idu za njima manje ekipe, pa odnose ono što je oko tih kontejnera. Ja mislim da je prepoznata greška da ne možete da očekujete funkcionalnost tih podzemnih kontejnera, a da nemate prethodno to razdvajanje đubreta, sortiranje. Drugo što bih htela da kažem, da je i tu potrebno verovatno privatno-javno partnerstvo, jer nemoguće je da funkcioniše gradska čistoća u kojoj direktor ima u kabinetu 52 zaposlena, 23 savjetnika, čega god, a da mi svi budemo zadovoljni kako sistem funkcioniše. Željko, Dragan, pa Nebojša. Ja sam istakao koja su dva najveća problema, ali tu nisu jedini problemi kad govorimo o ekologiji i zaštiti životne sredine. Tu je svakako i buka koja je veoma prisutna u gradu. U gradu se vrše merenja čak na 35 mesta, čak na 18 mesta je, odnosno više od polovine, ta buka iznad dozvoljene, čak negde preko 30%. Imamo problem sa autootpadima. Imamo ogroman broj autootpada, kao što znamo, ulja i sve ono što se ispušta na tim autootpadima predstavljaju velike zagađivače, mnogi su u zoni vodoizborišta, jedan litar vode, ulja zagadi milion litara vode. Mislim, ovo je rekao gospodin Antić, dosta stvari urađeno, donet je taj plan, mi sad smo u fazi da možemo da uđemo u projekat zaista prerade tog otpada. Tu ima mnogo zainteresovanih firmi, to je ogroman biznis u svetu, ja mislim da treba grad da zadrži udeo u svemu tome i da sistem gradske čistoće ne treba puštati privatne kompanije da oni određuju cenu sutra odnošenja smeća. Moram da kažem da sam ja ponosan kako funkcioniše gradska čistoća, kad vidim ove ljude kako noću rade, dolazim kući u 12, vidim ljude koji čiste ulice da bi sutra grad bio lepši. Mislim da je tu velika stvar, da dosta ljudi to radi, da im treba čestitati, njihov posao nije lak. Često su izloženi raznim huliganima, ali oni svoj posao radi i meni srce prepuno kad ih vidi. Nebojša, Boris. I to zvuči izuzetno lepo, osim što gospodin Đilas neće da pomene probleme koje smo imali u veoma sumnjivim nabavkama podzemnih kontejnera. Podzemne kontejnere su izrađivali i nabavili firma Blagojevica, koja pre toga nikada nije izradila ni jedan kontejner. Šta je kvalifikovalo jednu firmu da gradi podzemne kontejnere za ceo grad, a da pre toga nikada nije ni jedan kontejner napravila? Postavlja se samo to suštinsko pitanje. I naravno ona je imala ugovor sa gradom da popravi ivičnjake, sve oko onog postavljenog kontejnera, da kažem, od svojih troškova, to nije uradila, uradio je Beograd put za 100 miliona dinara. I to su problemi koje mi imamo između ostalog. Dakle, ta korupcija izjeda novac koji smo mogli da upotrebimo i na više kontejnera i na kvalitetnije odnošenje đubreta i na bolju komunalnu higijenu Beograda. Samo pitam, ali ima Dragane odgovor direktno na ovo? Pa ima, to je priča koju slušamo dve godine. Pa malo će da to neki se hapse, posle se dokaže da to tako, to je sve besmislena priča, mislim, u kojoj ne treba odgovarati. Firma nije mogla dobije posao ako nema referencije, da garancije. Mi danas imamo skoro 2000 podzemnih kontejnera, danas imamo u Beogradu da više se ne širi zaraza, smradi, sve ostalo. Ne raspada se, nijedan svi funkcionišu. Problem su samo građani koji neki ne žele da podignu onaj poklopac, su navikli da ovi veliki kontejneri budu otvoreni. Znači o tome treba mišći da može se usavrši, da može bez dodira da se podiže i to je cela priča. Ali vrlo kratko da ne bi... Vrlo kratko, dakle, nisam dobio ni jedan odgovor, dakle, da li je firma Blagojevica pre toga napravila i jedan kontejner bilo gde i zašto nije upotrebila svoja sredstva da popravi sva oštećenja koje su nastala prilikom popravke kontejnera, već je to uradio Beograd put za 100 miliona dinara. Za to postoje fakture, to nisu priče, to su konkretni dokaze, konkretne fakture. Ja ne kažem da je svuda prekršen zakon i to se često meša, ali je nemoralno da se na takav način uzima novac Beograđana i da se posle priča o radnicima koje rade u trećoj smeni i jadni radnici. Boris, pa Suzana. Zagađenje, pa sam mi već krade vreme. Zagađenje, odnosno, ko je, Aca ili ja? A, Boris. Zagađenje, odnosno, ekološki problem Beograda nedovoljno prepoznat. Ozbiljan problem, a nedovoljno prepoznat. Nabrojat ću samo neke probleme, dakle, buka, industrijski otpad, otpadne vode, medicinski otpad. Mnogim od tih problema mi smo pristupili u rešavanju, napravili smo apsorbere i difuzore na Carevoj ćupriji. To je jedan od primjera kako to treba da se rešava. Otpadne vode rešavaju se izgradnjom sistema velikih kolektora koje smo mi rešavali. Napravili smo prvu fazu koja rešava problem 1.200.000 ljudi i moramo da postavimo neke stvari koje dižu svest građana o tome. Dakle, transparentni elektronski pokazivači u svim zagađenim delovima grada Cvijićeva, Bulevar Despota Stefana, Donji Dorćol, Zvezdara, koji jasno pokazuju koncentraciju i ugljen monoksida i sumpor dioksida i svih ostalih otrovnih substanci. Suzana, pa... Pa najbolnija tačka je
nepostojanje kanalizacione mreže u svim opštinama u Beogradu i prerada otpadnih voda, jer sve što Beograd proizvede izlije se u Dunav, pa dok ne postane grad na vodi, hajte da postane grad sa vodom i sa kanalizacijom bukvalno u svakom delu Beograda. A Beograd danas ima prečnik od 200 km i to mnogi gube iz vida kada govore o Beogradu. Nije ovo samo, gde mi sedimo, nije samo ovo Beograd. Kao i španski tramvaj, dakle, dobra ideja, ali puno grešaka u koracima, pa onda promena šina, pa dodatna sredstva za održavanje, govorimo o podzemnim kontejnerima. Dakle, betonske košuljice, neko mora da otpadne voda iz tih košuljica posebno skupi. Drugo, da li su uz te kontejnere kupljeni kamioni koji će automatski da ih prazne? Što se tiče merenja buke, vraćamo se na prethodno pitanje, na pitanje kafića. Jačom, a grad i republika imaju ingerencije u tom pogledu, boljom primjenom zakona o zaštiti od buke može se s jedne strane isprečiti saobraćaj teški negde zbog prevelike buke, s druge strane može se uticati i na razvoj ugostiteljskih objekata. Samo treba primenjivati zakonske ingerencije. Dragan Pasali, Poželjko. Ma jednostavno, treba znati da ljudi koji su radili taj posao su razvili taj projekat i na osnovu referenci dobili posao, kao što je njih obaveza bila da ugrađuju, ali mi smo morali da jednostavno na mnogim mestima kopamo da nemate podzemni stalag, ne znate gde su, zatrpavate, to je radio Beograd put. Ali ja vam predlažem uvijek istu stvar, u dvije godine istražujete, pa dajte više, pohapsite sve koji treba da... Pa da li dajte sve pod gospodine Stefanoviću koji su podaci iz Istrage, kad zovete jedna saslušanja, vi to iznosite ovdje. Ja vas pitam, gospodine Đilas, a gdje je to napravila prodavnica pre toga jedan kontejner? Razvila ga, oni svi rade i svi su jeftiniji su nekoliko puta. Jel imate jedan grad? Pogledajte cenu. Imate li jednu lokaciju na svetu da nam kažete da je Vlagovica napravila jedan kontejner? Pogledajte cenu ću uporno nastavljati da pričam na temu reciklaže i potrebe da se svi građani uključe u taj projekat počev od selekcije otpada. Mislim da treba dalje raditi na promociji tog projekta, da gradska čistoća treba nastaviti sa podelom zelenih kesa, da oni koji se uključe u tu akciju i koji vrše selekciju otpada, tu primarnu, trebaju da imaju subvencije prilikom praćenja različitih vidova komunalnih usluga u gradu Beogradu. Ponavljam, to je stvar na kojoj Beograd i svi beograđani mnogo para da zarade. Željko, pa Boris, pa Suzana. Završetak kolektorskog sistema, mislim da je veoma važno pitanje sa pogonom za prečišćavanje otpadnih voda, gde bi u stvari prečišćavanje tih voda tek onda čistu vodu ispuštali u Dunav. Mislim da je to veoma važno. Ja sam učestvovao u izradi i donošenju Dunavske strategije koja je bila formirala vlada Republike Srbije i moram da kažem da smo u akcijni plan stavili problem koji Beograd ima. Ja očekujem sutra da će Evropa pomoći to iz svojih fondova, jer mislim da je to veoma važno pitanje koje više ne tretira samo nas, nego tretira i one zemlje koje pripadaju Dunavskom slivu. Željko je možda učestvovao u donošenju tih dokumenata, mi smo tu kanalizaciju pravili, napravili smo kolektor interceptor i taj projekat naravno treba završiti u daljim fazama, ali ono što sam hteo da napomenem, važna stvar koja je vezana za komunalnu higijenu jeste upravo te nadležnosti pre svega i komunalne policije u sistemu u kome se ne znaju tačne nadležnosti, nisu jasno definisane komunalne policije, komunalne inspekcije i redovne policije, se događa da niko nije nadležan i to je ono što se direktno odražava na svakodnevni život građana i kad se govori o buci u kafićima i kada se govori o nehigijeni na ulici. Pa dobro, ukoliko se ne znaju tačno nadležnosti, treba ih objediniti, ali nemoguće je da komunalna policija odbija da naplaćuje kazne zato što kaže da je ekonomska moć građana mala. To je zaista čist populizam. To je čist populizam. To navešću vam, više niste gradonačelnik, mogla sam tad predstavke i žalbe da vam donesem. Zbog tog populizma delovi Beograda danas pre liče na Bombaj i Kalkutu nego na evropsku prestolnicu kako Beograd treba da bude. Dakle, kazne su propisane, kazne treba da se naplaćuju, ništa više od toga. Dragane... Nemam ništa, govorim, pošto nemam podatke o tom. Da. Sali, pardon, Sali bio prvi. Pa nekad je nam sada, mnogo nam je teško da pričamo, imamo tri kandidata za gradonačelnika iz dojuče Jedinstvene demokratske stranke, pa više ne mogu da pohvatam ko je od vas šta radio, ali u svakom slučaju moram... Ovi to odlično si osmislio. Ali u svakom slučaju moram... Jeste. Ja sam bio samo jedan mali speaker gradskog parlamenta. Šest godina bio SPS vama. Ali trošimo vreme, ja bih samo na to upozorio. Ali ja moram da stanem u odbranu komunalne policije, tih ljudi ima 320 i oni 24 sata dnevno rade predano i posvećeno u interesu svih Beograđana.
Nažalost, ne mogu Suzana da se prostru na 100 strane i ne mogu da izguraju ceo taj projekat da nije bilo odluke koje je donela vlada na predlog ministarstva financija, gde je vaš predsednik bio ministar, mi bi imali malo više para u gradu, pa bi sve bilo lakše. Nebojša Željković, više biste potrošili na... Da, da, glasao sam za taj zakon. Ajde, pokušamo samo da zadržimo red, ističe će vreme. Nebojša Željković, plat. Ja hoću da kažem da je još jedna od važnih stvari, da se setimo da Beograd ima 17 opština. Dakle, grad Beograd ne čini samo jedna, dve ili pet opština, čini ih 17 beogradskih opština. U svih 17 beogradskih opština, nažalost, nemamo jednaku situaciju koja se tiče čistoće grada. I higijene, i bezbednosti, i ekologije, zaštite životne sredine. Dakle, potrebno da se grad Beograd seti svega toga i kada se radi o zagađenju u centru grada koje uglavnom potiče od velikog broja automobila, ali kada se radi opština poput Dobrenovca, Lazarevca, Barajeva, Sopota, Surčina, gde je zagađenje potiče od drugih zagađivača. Dakle, to su važne stvari da budemo potpuno jednake prema svim građanima i da se jedni ne doživljavaju kao građani prvog, a drugi građani drugog reda. Željko? Upravo zbog ovih brojnih problema koji su se dešavali, ja sam i istakao predlog da se u budućoj nekoj organizaciji gradske uprave, a to nam zakon omogućava, da se napravi jedna uprava gde bi se objedinila komunalna policija i komunalna inspekcija. Iz prostog razloga što bi to bilo brže, bolje i efikasnije, građani bi se obraćali na jednu adresu, a taj načelnik te policije bi bio direktno odgovoran gradonačelniku. Zato što komunalna inspekcija ima jednu vrstu ovlašćenja, komunalna policija ima drugu vrstu ovlašćenja. I često se dešava da građani se obrate jednima, oni ih prebacuju na komunalnu policiju ili da se desi obratno. I zato sam tražio da se to objedini u budućoj nekoj organizaciji. Još Aca i Sali. Vratite fond za zaštitu životne sredine na republičkom nivou da bi novac koji EPS uplati u Obrenovcu i Lazarevcu ostajao tim opštinama, da ljudi mogu s tim novcem da rade na unapređenju životne sredine. I sada da promenim temu, treba nam katastar zelenih površina, treba nam katastar vodoizvorišta. Ne smiju da nam se ponavljaju peti parkići, ne smiju da nam se ponavljaju šumice, ne smije da nam se ponavlja Zvezdarska šuma, dakle da pred investitorima sečemo ono malo zelene površine. Trebaju nam više zelenih površina u gradu i na to moramo svi da radimo. Skupština grada donela strategiju pošumljavanja, otprilike na nekih 14% je stanje pošumljenosti u Beogradu, protekle dve godine gotovo 500 hektara novih šuma, to kao jedan mali detalj, dodatak na vašu diskusiju, gospodine Popoviću, a vezano za komunalnu policiju i komunalnu inspekciju, kompleksan predlog, zato što komunalna policija radi i za saobraćajnu inspekciju, za tržišnu inspekciju. Znači, morali bi to malo bolje da pogledamo. Samo jedan mali dodatak. Sad ćete imati priliku, pošto smo završili debatu na ovoj, sad imate po 30 sekundi, zaključite na temu zagađenja u Beogradu, baš vi prvi, gospodine Žegović. Pa, kao što sam rekao, dva su najvažnija problema koje grad Beograd u perspektivi mora da rešava. To je jedno pitanje rešavanja čvrstog otpada u deponiju Vinči. Mislim da je to moguće kroz javno-privatno partnerstvo. Mislim da kao prateće aktivnosti treba da bude upravo selekcija i recikliranje tog otpada i naravno uvođenjem nekih novih savremenih sistema spaljivanja tog otpada moguće je jednostavno dobiti i ekonomske efekte toga, odnosno dobiti i toplotnu i električnu energiju i rešiti problem čvrstog otpada u Beogradu. Moramo da počnemo od bolje kontakta sa građanima. Dakle, oni građani koji žive pogotovo u gusto naseljenim delovima Beograda, shvataju kakvih sve problemi čekaju kad se suočite bukvalno sa banalnim stvarima odnošenja đubreta do kontejnera. Dakle, ti kontejneri moraju da budu savremeniji, moraju da budu takvi da se iz njih ne izvlači svašta i da se to posle raznosi po celom Beogradu. Naravno da se razdvoji otpad na različite načine i da to bude jedna, da kažem, vrsta ekološke prevencije, ali na kraju krajeva edukacije naših ljudi. I naravno da se radi na tome, da se radi na prečišćavanju voda, završetak stanica, interceptora i tako dalje. To su važne stvari koje su bitne da bi Beograd bio čistiji i da bi mogo, da kažem, da ekološkim standardima zadovolje ono što Evropa, da kažem, danas predstavlja u tom najkvalitetnijem smislu kvaliteta. Građani odlično reaguju na te projekte, eko kese sami razvrstavaju, treba znati da rubne beogradske opštine imaju svoje sisteme čistoće nevezane za Beograd, ali ključni problem svega ovo smo pričali, i komunalnih policajaca, njihovog broja i svega ovoga jeste količina para koju grad Beograd ima. Gospodin Antić je malo pre rekao da je na predlog ministra Dinkića smanjen iznos para koji dobija Beograd, u toj vladi su sedeli i predsednik Socijalističke partije Srbije, gospodin Dačić i predsednik Srpske napredne stranke gospodine Vučić i glasali su za to da se Beogradu skine skoro 100 miliona evra u ovoj godini. Bez para teško da ćemo uspeti da napravimo ozbiljan pomak u oblasti o kojoj govorimo.
dizanje svesti građana, edukacija oko svih procesa reciklažnih primarne selekcije otpada prvenstveni prioritet, poenta je da što manje otpada stiže do deponije kroz sve te procese, modern sistem deponovanja koji proizvodi efekte, apsolutni prioritet. Za okruživanje velikih sistema kanalizacionih danas imamo preko 300 slobodnih izliva u Dunav i Savu, to nas obavezuju međunarodna dokumenta, ali to je i naš svakodnevni problem. Postrojenja za preradu otpadnih voda, takođe prioritet Beograda. Komunalna policija, striktne nadležnosti, jasno definisane nadležnosti i opremljena naravno u skladu sa odgovarajućim standardima. I vratite Fond za zaštitu životne sredine koji je ukinula ova republička vlada, zagađivači su plaćali, najveći deo novca išao opštinama za ekološke projekte, izgubili su taj izvor finansiranja svojih projekata, nemaju novac. Što se tiče prerade otpadnih voda, to je projekat na kojem će raditi, nažalost, mnoge gradske vlade koje će doći posle ove trenutne. To Beograd sam ne može da uradi, a moraće da uradi. I ponavljam, katastar svih zelenih površina, katastar svih vodozahvata, da čuvamo ono što nam je ostalo, ako već ne možemo da unapredimo. Kad je već o novcu reč, ne može 7/8 gradskog budžeta da ostaje gradu, a da se 1/8 deli na 17 gradskih opština. Ne mogu gradske opštine da imaju i malo novca i malo nadležnosti, a da količina moći i uticaje, koncentracije moći i uticaje ostane u samom gradu. Dakle, tu onda novca nikad neće biti dovoljno, ali ono što ima treba pravilnije rasporediti kako bi ceo Beograd dobio jednake šanse za razvoj, kako bi se ravnomerno razvijao, kako bi voda i kanalizacija stigle u svako naselje u našem glavnom gradu. Kad su financije u pitanju, svi se slažemo da teret krize ne može da se prevali samo preko leđa lokalne samouprave. Problemi su krenuli i one prethodne vlade u kojoj je i Demokratska stranka učestvovala i vodila je. Kada je u pitanju onaj završni komentar vezano za komunalni otpad, čistoću grada, kao što smo čuli, ima 100 projekata, svi zahtevaju vreme, ali jednu stvar možemo odmah da uradimo. 98% ljudi vodi računa o gradu, onih 2% koji bahato izbacuju smeće gde god im padne na pamet, njih možemo zaustaviti. Ostaje nam samo da čujemo vaše završne reči u ovoj današnjoj debati. Svako ima po jedan minut i idemo istim ovim redosledom kojim smo izrebali. Gospodine Ožegović, vi prvi. Evo, ja mislim da smo danas čuli dosta dobrih ideja. Ja sam se trudio u ovoj kampanji da o svakoj temi kandidujem određeni predlog koji bi doprineo da grad bolje funkcioniše i očekujem sutra od mojih kolega da one ideje koje su dobre podrže, kao što ću ja svakako podržati one ideje koje su dobre da bi ovaj grad bolje funkcionisao i da bi građani bolje živjeli. Prošli smo važne teme, znači bezbednost je jedna izuzetno važna tema, nastavak rada na bezbednosti ne samo u školama, nego bitno nam je da svi budemo bezbedni na ulicama, na stadionima, u vrtićima, u školama, da jednostavno ovo bude otvoreni grad u kome će se svi dobro osjećati, znači i građani Beograda, ali i gosti koji dolaze iz inostranstva. Naravno, saobraćaj, kao što sam rekao, imamo plan za reorganizaciju saobraćaja, ja sam ga danas predstavio građanima, on će biti na sajtu, to je uradio, zajedno sam radio sa resornim odborom. Što se tiče ekologije, kao što sam rekao, dva krupna pitanja, jedno pitanje Vinče, drugo je pitanje interceptora i velikog sela, ali i rešavanje onih drugih malih problema, to je buka, auto, otpada, divljih deponija. Nebojša. Suštinsko pitanje grada Beograda je kako da podignemo zaposlenost u Beogradu, kako da podignemo privredu i za to kandidujemo nekoliko kvalitetnih rješenja. Pre svega, mi smo predvideli izgradnju 6 privrednih zona novih, kojima će grad Beograd mnogo ozbiljnije raditi na, da kažemo, otkupu i komunalnom opremanju građevinskog zemljišta, kojim će moći da ponudi budućim investitorima, da bi faktički postali konkurentni uz određene popuste za gradsko građevinsko zemljište, da bi mogli da postanemo konkurentni opštinama koje oko Beograda mnogo uspešnije to rade i smanjuje nezaposlenost. Sa više novca moći ćemo više novca da uložimo i ove velike probleme u komunalnim sistemima, ali u nešto što je mnogo važnije za svakog političara, to je briga o građanima. Mislim da to ne može da uradi, nažalost, niko ko je prethodno obavljao tu vlast, jer besmisleno da nešto obećavate, da ste bili pre toga, kao gospodin Đilas, na primjer, gradonačelnik godinama, a da to niste sprovodili. Ako ste to mogli da sprovedete, trebali ste sprovediti u trenutku kad ste obavljali tu dužnost. Bilo bi glupo sada da obećavate nešto što ćete uraditi tek u budućnosti. Dok je bio gradonačelnik, mislim da svoju poziciju iskoristio veoma dobro za sebe, a veoma loše za građane Beograda. Samo sam hteo da spohvalite skoro celu emisiju izdržaja, da ne krenete na tu stranu, ali očigledno bih prerano to učinio.
Sve što sam obećao, ja sam uradio, za razliku od onih koji danas vode ovu državu, koji su obećali milion jedno obećanje od cene struje, kanala do Egejskog mora, investicija 10 milijardi, 10 milijardi godišnje i ništa od svega toga nije urađeno. Da biste vodili Beograd, morate da ga volite. Morate da uživate kad svaki dan pipnete nešto što ste uradili. Morate da ga osjećate. Kad vidite tog čovjeka što čisti u 12 noći, budete najsrećniji na svetu. Kad vidite novi tramvaj, šta god ko priča, budete presrećni, ste dali ljudima da osete malo da žive bolje. Nove autobuse, klimatizom, tako se vodi grad Beograd. Znači, morate to iz srca da radite i da imate znanje i tim. Želim da se zahvalim timu sa kojim sam radio, uključujući neke moje dočerašnje partijske kolege, ali i gospodina Antića i koaliciju oko SPS-a i PUPS-a. Mislim da smo zajedno mnogo toga uradili, mnogo toga pokrenuli i da će ovaj grad nastaviti da se razvija ako građani daju podršku onome što ja danas kandidujem. Ekonomsko osnaživanje Beograda, prioritet broj 1, ambicije ili empatija su potrebne, ali nisu dovoljne. Svi pričaju o industrijskim zonama, mi smo ih jedini radili. Mi smo stvarali privredni ambijent u kome danas radi više hiljada ljudi. To smo pokazali na primerima i privredne Gornji Zemun i svih ostalih koje smo razvijali kroz planska dokumenta. Samo tako može se povećati bruto društveni proizvod, samo tako može se osnažiti budžet, a to onda ima direktne aplikacije na sve oblasti društvenog života i na sve ove o kojima smo i danas pričali, ali i mnoge druge. Javni prevoz samo tako može se poboljšati, ali sve ove mere zahtevaju i ekonomiju, zahtevaju budžet i socijalna politika koja je stabilna, dugoročna i održiva i zdravstvena politika dostupna svim građanima, ali ne samo deklarativno. Dakle, to su neki stubovi politike koje mi predlažemo, koji predlaže novi tim Demokratske stranke. Mi imamo tim ljudi, profesionalaca iza kojih stoji integritet, stoje rezultati, bez obzira kako se to kome činilo, ti rezultati su proverljivi i te rezultati, tu volju u svim ovim oblastima kojim smo danas pričali, mi smo spremni da uložimo i to primenjeno znanje da pokažemo. Sasvim jasno, od 2008. godine nije bio samo gospodin Đilas na vlasti, nije bila samo Demokratska stranka, bila koalicija Demokratske stranke, LDP-a, URS-a i Socijalističke partije Srbije i PUPS-a. Od 2012. godine SPS, PUPS i Demokratska stranka. Dakle, zajedno nose odgovornost za ono što je rađeno, uključujući i centralizaciju, uključujući i BusPlus. Mnogi kažu da su izbori rešeni, nisu. Rešeni su onda kada se otvore biračke kutije. Ja bih želeo da svako od građana izađe, da preuzme odgovornost za obavljanje vlasti i u Republici i u gradu u budućnosti na sebe. Glasajući za Demokratsku stranku Srbije, glasa se na republičkom nivou za političku i ekonomsku neutralnost Srbije, glasa za slobodnu Srbiju, što se tiče grada Beograda, glasa se za jedan program malih, ostvarivih koraka, on je na sajtu gradonačelnik.rs. Hvala, nisam iskoristio svo vreme, dajem ga Suzani. Ne, ja neću tvoje vreme koristiti. Pa na početku kad ste prikazali ovu anketu, videli ste šta kažu građani Beograda, šta je najveći problem, nezaposlenost. Dakle, i Beogradu su, kao i Srbiji, potrebne investicije, potrebno je zapošljavanje, nije potrebno stezanje kaiša ni Srbiji ni Beogradu. Ozbiljni investitori su potrebni Beogradu, a da bi oni došli, Beograd mora da im ponudi dobre uslove. Beograd ne sme da svojom birokratijom, komplikovanim izdavanjem svih mogućih dozvola, naročito građevinskih, pa neki investitori posle nekog vremena i čekanja odustanu od toga da investiraju u Beograd. Beograd treba da otvori širom vrata za sve one koji će doći ovde da investiraju, da otvore nova radna mesta. Ako glasate za Ujedinjene regione Srbije i na beogradskom i na republičkom nivou, glasate za to da radimo i da živimo, a ne da preživljavamo. Hvala. Pa Beograd je grad koji živi 24 sata dnevno. On zahteva jednu potpunu posvećenost ljudi koji pokušavaju da se izbore za pravo i veliku privilegiju da se njihovo ime nađe na listi onih ljudi koji su učestvovali u vođenju Beograda. Mi smo do sada bili u par mandata manjinski partner. Mislim da smo potpuno spremni da preuzmemo odgovornost za upravljanje Beogradom. Borimo se za to, svesni svega što Beograd jeste, svesni da Beograd mora da se razvija, da mora da pravi privredne zone, da mora da rešava problem nezaposlenosti, da mora da organizuje svoj komunalni i dnevni život i da to jeste jedan ozbiljan problem u Beogradu, koji je danas onako poprilično na veštačkom disanju i u teškoj finansijskoj situaciji, ali svesni da moramo pre svega da vodimo računa o ljudima, briga o ljudima, socijalna politika grada je za mene najvažnija, jer, ponavljam, Beograd su ljudi.
Hvala vam, ovim završavamo predizbornu debatu za Gradsku skupštinu Beograda. Zahvaljujem se učesnicima u debati na poštovanju pravila, na dobrom razgovoru. Nadam se da Beograđani sad imaju malo bolju sliku šta kandidati nude. Naredna debata je ponovo parlamentarna. Teme su Kosovo, Evropska unija i spoljna politika. Održat će se u petak u Novom Sadu. Gledat ćete na prvom programu RTS-a u 21 sat. Prijatno večer.